sad oborili, oni dalje nastavljaju. Gde je obor? Ovo je početni udarac, znači mi smo izveli, oni hvatili loptu i tu odakle je oboren kreću da napadaju. Sad imaju 4 pokušaja do svoje 10 yardi, a mi ćemo da probamo da ih sprečimo. 10 yardi ovo, jedno drugo. Ovo ste obeležili. Od jedne do druge ove žute. Oduzeli smo im loptu, ovaj je famblirao i spala mu lopta, mi smo je pokupili, sad naši napadaju. Sad mi napadamo odavde, vraćamo. Odatle gde je... Ne, gde je uzeta lopta, gde su zaustavili našeg. Dobio neki poen kad sad uzmula. Najbitniji ovaj, kako ga zovu, quarterback koji odnosi lopti baca ko play u košar. Pa, bukvalno najbitniji. Do duše najbitan je ovaj što prima receiver, mora da ume da uhvati trkač ako da se ide na trčanje. Sve je bitno, a quarterback je kao playmaker u košarci.
Pa obično kad je četvrti pokušaj, ako si daleko, onda da ne rizikuješ da ti tu uzmu loptu, ti je šutneš da što dalje oni budu. Mada neki put znaju ekipe da odigraju lažnjak, ono takozvani fake, kao da će da šutnu, onda umjesto da šutne krene da trči, ali to je isto rizično. Nije ušao, nije. Ali blizu. Ima još 2 pokušaja. Sad imaju svih 4. Svih 4. A da, zato što je osvojio 10 yardi. Sad su ih vratili. Sad po... Bio je neki prekršaj, sad će da vidimo da li im se važi ili im se ne važi. Prekršaj od guranja.
Pa ne može, kad je pant, onda...
igrali gotovo, puko smo kobaje.
ovo ima? 20 sekundi. 20 sekundi.